Sinoć su se u Eliti održale još jedna emisija gledanja snimaka, a takmičari su dobili priliku da vide suze Maje Marinković. Ona se nedavno slomila u pušionici i priznala cimerkama da ne može da raskine sa Stanislavom Krofakom Panterom. Voditeljka Ivana Šopić joj je nakon odgledanog snimka dala reč. "Majo, što si plakala?" pitala je Ivana. "To jutro sam ja prenaglila sa reakcijom, ali ne znam šta bih rekla, uopšte nisam u elementu. Posvađali smo se, on se naljutio i ja sam zato plakala," rekla je Maja. "Nismo videli Maju da plače dugo," rekla je Ivana, a potom je ustao Stanislav. "Ja sam rekao da ne volim da se svađam. Ako krenem sa tim, meni je to gotovo. Da mi neko drobi, ja to ne volim. Ona namerno diže ton, ima neke prebačaje. Meni nekad dođe da razmišljam o poslu šta se dešava. Ona mi kaže da sam hladan. A ja samo razmišljam o svemu što se dešava i onda krenu svađe. Sa njene strane nema priče niti kompromisa. Sad ona mene ispituje šta se dešava kod mene, muče neke stvari," rekao je Stanislav, a na njih se nadovezao lepi Mića koji je dao svoj sud o celokupnoj situaciji između njih dvoje.